gledalci, evo sa mojom današnjom gošćom sam se našao u jednom izuzetno lepom ambijentu, pošto je vrelo leto, evo smo u jednom kafiću, uživamo uz piće i malo da pročeskamo sve aktualne teme. Moja gošća je jedna izuzetno popularna pevačica i bivša reality učesnica. Ona važi za damu jako britkog jezika. Mnogi se plaše toga šta će ona reći o njima, pa evo sad imamo da li će im i ovaj intervju dati malo razloga za strah ili će ih poštediti. Daj da vidimo šta meni jako draga moja gošća Saška Karan misli o svim ovim reality aktuelnostima i šta ima novo u njenom poslovnom i privatnom životu. Saška, mnogo mi je drago da te ponovo vidim, od zimu se nismo videli. Šta ima novo kod tebe? Pa nismo se videli, da, mada smo se čuli, ali čujemo se. Da, čujemo se, ali nismo se videli. Pa šta, mislim, ono, živi se, što bih ja rekla, onako, lepo, normalno. Ja se trudim što opuštenije da živim. Naravno, kad su tu obaveze koje treba da obavim, gostovanja raznorazna i tako to. Ali uglavnom, sad sam evo, pošto je jel, leto i to, jedva sam čekala da odemo da zbrišem iz Beograda, jer stvarno u jednom momentu prosto čoveku onako negde i dosadi i budem u svega preko glave. Dosadilo mi da gledam jednu te istu boju kuće ili ne znam nija. Iste ljude. Iste ljude, isto ono bla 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 i tako to. I znači malo promene prija. Tako, da, promene u svakom slučaju prija. Tako da sam sa porodicom otišla na moru, bila sam na skijatosu i ludo se provela, zaista sjajno i lepo. I zatim išla sam na malo do Zlatibora i obilazila sve i gde nema gde nisam bila. Evo, sad teško te nahvatati, ti samo putuješ. Pa dobro, došlo vreme. Ako, i treba. Pa ja sam uvek putovala i ranije kad sam bila mlada, ja se nisam skrašavala. Prosto, ali to je bilo više poslovno nego privatno. Zaista sam mnogo, mnogo radila i još dok nisam bila poznata, dok nisam snimila ni jednu recimo ploču tad još u to vreme, ja sam puno putovala recimo od Kanade, Amerike, Rusije, nema, Evropa uzduž i popreko i tako dalje. Zaista ono, spakujem kofer i samo sam vukla kofere. Sa sobom toga se sećam i koferi su mi... Ali nadamo se, nadamo se obične kofere, da neko one neke što zaneli pričaju. Kofere čini se obični, koferi sa prtljagom, jel da? Šta je bilo u tim koferima, Saška? Nemoj da izvučemo naslov, ja sam vukla kofere. Bila je garderoba, naravno, šta bi drugo bilo. Šminka, garderoba. Ja idem tamo, naravno, šta jednoj pevačici potrebno kada ide da nastupa na koncerte, bilo gde, jel? Naravno, garderoba, šminka. Svakaka naša pomagala. Ženske potrepštine. Jeste, naravno. I tako da kažem ti onda, ja... Uglavnom, znaš, dođem sa koferima i budem, zadržim se par dana dok uspem to sve da skockam garderobu, da odem opet da kupim nešto novo i tako, ono već ženska posla, normalno. I ajde dalje. Idemo recimo za Francusku, idemo za Švedsku, idemo. I tako, mislim, to je bilo to zaista ono kad je bilo udarno vreme, to su bila srećna vremena za naš posao. A sada idem i na gostovanja, ali idem i privatno da se odmorim, jer smatram da sam zaslužila. Yes. I naravno, da, i naravno sa svojom porodicom uživam onako kako zaista ja želim. I dišem punim plućima i to bih poželjela svima. Jednostavno, lepo je kad čovek radi, kad je među ljudima, pogotovo među dragim ljudima, ali ipak trebate sebi dati oduška da malo uživate. I te kako. Ajde, hoću te pitam za tvoju čerku. Jesi videla, su svi mediji pisali, preneli su one vaše neke fotografije s mora, da je on u bikiniju, pišu ista majka, nasledila lepotu. A tvoja čerka nije iz javnog sveta. Jer njoj smeta. Ona nije iz javnog sveta. Smeta. Ali smeta što su pustili u medije njene slike? Pa ne, mislim, lično njoj ne smeta to što su joj pustili slike, ne, mislim, to je lepo, pohvala, okej, sve to stoji, ali evo ja ono što moram da kažem, da ona apsolutno ne liči na mene. Mislim, ali svi ljudi koji, evo i sad kad bi ona naišla ovde, recimo, kad bi došla, vi bi rekli, jao, ona je ista Saška ti. Jer prosto, prvi moment kad je vidiš, tako ima dugu kosu,
I takva je da s tim, naravno, što je tanka, tanka, ima divnu liniju. I tako, dobro, i ja sam imala poprilično... I sad si super. Hvala. Pa jeste. Što jeste, jeste. Realno? Da. I tako da kažu kao liči, ali kažem ti, to je samo u prvi mak. Ono, u principu, kad bi pogledao, ništa nema na mene. Nije uopšte ni karakterno. Znači, više na tatu, a? Kao ličnost. Apsolutno nije na mene, a ni po izgledu. A svi kažu, mi smo otišli recimo jednom prilikom šta je to bilo nešto kod lekara i mi smo ušli nas dve i bile smo isto, smo očešljene, bile podignuta kosta u rep i šta ja znam. Doktor se frapirao, kaže, pa ja ne mogu da verujem kako vi ličite, kako ste iste. Pa nismo baš iste, ali dobro, mislim to. Ali ona, kako bih to opisala, ona je neko iz drugog sveta. Znači, ona je neko ko je profesor fizike i tako dalje. Ona naravno razume moj posao i kapira sve šta se tu dešava, šta se tu radi, kako i šta. Ali prosto ona ne voli to. I kažem, jednostavno nije u tom svetu i ne voli to. Ona ne voli da se puno eksponira, da recimo mogla je... da bude i manekenka, mogla je da bude, ne znam... Starleta, daleko bila. Ju, daleko, pa nemojmo. To sad da te ona čuje, ona bi se opasno uvredila. E, to sam te pitan, znači ona je sad već formirana ličnost profesorka fizike. A da ti je ona, recimo, kad je bila klinka, nekih 15, 16, 18 godina, rekla, mama, hoće da snimim pesmu, mama, ja idem u reality, šta bi ti njoj rekla tad? Ju, ne daj Bože. To bi bilo od vaše mara, a? Ne. Mi, pre svega, mislim, to se ne bi moglo, mislim, apsolutno nikada to ne bih očekivala, niti mogu da očekujem to od svoje ćerke, prosto zato što Milja, kažem ti, neko koji je usmeren sam, ono prosto to se tako rodi. Jer kao što sam ja, recimo, znala od samog početka, kad sam bila mala, da ću biti poznata ličnost, da ću biti ili pevačica. U stvari, htjela sam prvo da budem glumica. Dobro, bilo je i takvih izleta, ono Žikina dinastija i nešto. Jeste, da. Ali sam eto otišla, kažem, ali znala sam da ću biti pevačica, mislim, i to nema šta. To je tako zacrtano onako negde, onim božijim knjigama, što ja kažem. A ona, znači, nije pokazivala nikakvu želju, nije apsolutno nikako zanimanje pokazivala za show biznis, za pevanje, za bilo šta od toga. Naravno, kada bi ona došla, rekla meni i suprugu, slušajte, mama i tata, ja bih voljela to, voljela bih to. Da, izvoli, kako da ne, zašto da ne? Mislim, probaj, ako imaš talenta, ako želiš to, zašto da ne? Ali ja samo ne volim... Kada vidim, recimo, mnogi roditelji neke svoje neostvarene želje ispunjavaju preko dece. E, to meni nije, smatram da je to pogrešno, totalno pogrešno, jer prosto, zašto, ako sam ja sad pevačica, da moja ćerka mora biti pevačica. Mislim, to svako je rođen za nešto i... Moja sreća, kažem opet, ona je otišla na drugu stranu, ona je na tatu, knjiga i to, tako da... Znači imala je svoj put. Imala je svoj put, da, i drago mi je što je tako, jer obično me pitaju, pa zašto, pa šta vama pevačima fali? Pa ne fali nam ništa, ali to je ipak koliko god... Malo neizvestan posao. Koliko god da je lep posao, jeste lep posao. Ali s druge strane, mislim, to je mač sa dve oštrice, imati drugu stranu medalje, odnosno nije svaki put bude i teških trenutaka. I ima i onih ružnijih stvari u tom poslu koje treba znati i izbeći vešto. Tako da, mislim, jednostavno, ja sam za to, meni je jako drago što je moje dete obrazovano i ja uvek apelujem, uvek kad pričam, uvek kažem da omladina treba da se obrazuje, treba da se školuje, a čime će se oni zaista baviti na kraju, kad skroz odrastu, da kažem, sazreju, kad kao ličnost budu zreli i odluče, aha, ja želim to da radim. Radi to. Ne bitno što si, ali bitno je, vrlo je bitno da budeš obrazovan, jer drugačije i razmišljaš, drugačije su ti misli, sve je drugačije. Sve je drugačije, mnogo manje je i sujete, i kompleksa, i
takvih stvari, jednostavno. Slažem se. E, ajde, ja sam te najavio kao ženu oštrog jezika. Ej, to očekuju si od tebe. Ajmo malo na reality teme, pa ćemo se vratiti na tebe. Kaži ti meni, da li je... Mogu ja malo da budem... da budeš blagog jezika? Pa ja sam... Ti probaj. Pa ja sam, vidi. Mislim, mene tako ljudi smatraju prosto, ali jednostavno, ja samo kažem ono što je istina i ono što vidim u datom trenutku. Tako i treba. Da li je to, ako me neko pita za neku osobu, ja kažem ili neku situaciju, ja to komentarišem. Ja kažem ono što vidim, ja ne izmišljam. Realna si. Da, ja sam realna i ja ne izmišljam i ne fantaziram. Da. Tako da, onda to ljudima je, a ljudi ne vole da čuju istinu. Ljudi vole uvijeno, onako u foliju malo. Da, da. I ljudi najmanje vole istinu. Ali cene to kod tebe ljudi, vole tvoju ali istinu? Ali u suštini ima ih. Da, cene. Jer ja doživljavam recimo na ulici kada me sretnu i kada tako, uvek me kako da kažem, uvek me svojataju. Ja im dođem kao neka komšinica, kao jedna žena iz komšiluka i svima sam tako, ili kao neka rođaka, bliska. A to mi najbolje? Prosto, tako, to je ono, oni koji me vole. Aha, dobro, ima naravno vole, uvijek i hejtera. Da. E, sad, ovi drugi, oni bi mi srce iščupali. Oni me mrze do koske, mislim. Ali dobro, ja kažem, ja sam odavno oguglala na sve to, jer prosto toliko sam godina na estradi i da naviknete. U početku vas to pogađa, nije da vas ne pogađa, jer svako voli da bude ono, da ga svi, ali prosto ne mogu svi da te vole. Da. To je, i, pa ne bi bilo ni interesantno, mislim, negde na kraju krajeva. Naravno. Ali sad čovjek se jednostavno privikne i navikne se da živi sa takvim nekim stvarima. Yes. Ajde ovako. Krećemo. Da li je Anita zaslužila pobedu? Molim te, muka mi je više od toga. Ja. Majke mi, ali zaista, eto, najiskrenije ti kažem da mi je muka kad ja moram da komentarišem. Dobro, znači, mislim, zašto je onda pobedila? Ja stvarno ne znam da li je ovaj narod lud. Ili pa možda sa mnom nešto nije u redu. Mislim, ja ne znam kako ja to posmatram. Da. Jer neko ko je sa 16 godina rodio dete, hvala Bogu, nek su deca živa i zdrava, svima svojim roditeljima i tako dalje, ništa, mislim, sve je to lepo. Međutim, kako kako ćeš ti biti majka sa 16 godina kad si ti dete? Nekome ko ima tu nešto u glavi govori već dovoljno o čemu se tu radi i šta je to i kako. Idemo dalje. U realitiju, pa ja ne znam koliko ih je bilo. Je no. bio, kako? Da ne nabramo sad ko, sve, šta, kako. I dobro, okej. Okay. Zola, i sve, mislim, matura, Zola, dobro. Dabome i to. I mislim, to je nešto što ja ne znam. Meni je to izuzetno kako da kažem, degutantno, ljutavo. I jednostavno muka mi kad, mislim, ja obično volim, nemam zaista ništa lično protiv devojka, mislim. Ali smo učili da se ta ali priča. Ali ni protiv nikoga nemam ništa, zaista. Jer ja protiv koga imam, ja to vrlo brzo rešim i ja sam u stanju doći kod nekoga u kuću, kuc. Ja sam došla da vidimo kakav je nesporazum u pitanju, šta ti imaš protiv mene, šta ja imam protiv tebe. I recimo, kad si to rekla, jesi vidjela kad je Asmin išao na vrata lepog Miće, da mu kuca, da se suoči što je Mića pljuvo staniju, jel podržavaš to? I odmah, jesi gledala to, na hajpu je bilo. I odmah išao i kod onih radnica upozna stičaru što su isto zvale u emisiju da pljuju staniju. Pa, ne znam da si gledala... Mislim, nisam sve mogla da... Mislim, znaš, ono, prosto ne mogu sve ni da ispratim, imam i druge neke obaveze i tako dalje. Ali sigurno ti skočilo negde. Ali, to, mislim... Šta misliš ljuvanje... tim prepucavanjima? Eto, sad mi je direktno ti šo Mići na kuću. Pa, prepucavanja, vidi, da ti kažem nešto, pa... ne znam, zavisi ko je kakva ličnost, ko je šta. Mislim, ne znam, prosto, ja... Kažem, ako je neko, neću sada ići sad, znaš, zbog neke gluposti ili šta ja znam. Da. Zaista, ako možemo ili da se vidimo, popijemo piće, popričamo lepo u redu. Ti si reka to, ja sam reka to, ovako, onako. Razumeš, da ispeglamo stvari ili kako god,
kako god, nebitno je. Jel? Ali ja hoću da, htela sam da ti kažem da ja jednostavno, ako imam protiv nekoga nešto, ali znači to mora biti da. Debeo razlog. Da tebe to mora ne pre neko lično uvredi. Debeo. Ma ne da me uvredi da kaže sad ovo ili ono, nego da bude neka zaista teška, neka teška stvar u pitanju da bih ja tako reagovala. Jer ja ne znam, pratio si kroz reality je prosto, ja nikada nikoga nisam prva napala. No. Nikada nisam. Ja samo branila pričam, se. ne, ja samo pričam istinu. E sad, što ta istina nekoga zaboli ili povredi i uvredi, pa on skoči, pa onda počne mene da pljuje, ne znam šta, e onda, tu sam ja, što kažu, opasna. Ali ja nikoga, ja sam vrlo ovako, kako da kažem, i pozitivno, ljudi koji me znaju. Doduše, mnogo malo ljudi me zna baš, jer ja im ne dozvoljavam da me upoznaju. A možda tako da, i najbolje. Da, pa najbolje je tako, da, zato što su ljudi kvarna roba, ne kažem svi, čast izuzecima, ali tako da ja to ne dozvoljavam i to je to. Kod mene su jako, kako da kažem, sa mnom si na čisto. Jako, zna čovjek na čemu. Znaš na čemu si i tako da nema problema. Možemo se zezati, šaliti, ja volim sve to pozitivu, smejanje, ali nešto drugo tako. Tako da kažem da sam ja svašta u stanju i još dok sam bila mlađa, svašta u stanju bila da uradim. Ali tako, nekad se ne podržaš, kao što si rekla to za Anitu. Pa za Anitu, šta da podržavam za Anitu, mislim, ne razume, ja kažem, da li je moguće, ja se samo pitam, da ti ljudi koji eto, isto pljuju sada kada je izašla napolje, šta ja znam, pa pljuju, pa dobro, ima i oni koji kažu ovo i ono i šta ja znam, ali uvek imaš i ove druge, jel, koji pljuju i sad oni to, pa rekao, pa dobro, onda što ste glasali za nju, ko je onda glasao za nju? Mislim, meni je muka od takvih stvari da ja kažem šta je s ovim, jesu vrane popile mozak ovom narodu, šta se dešava ili možda sa mnom nešto nije u redu. Možda ja imam, mnogi su rekli da nije zaslužila. Ne, možda ja imam neku pogrešnu, neko viđenje pogrešno ili ne znam nija šta, razumeš, ali ne bih rekla. Ajde sad kaži mi, da li, što se tiče njene veze s Anđelom, šta misliš, šta će tu biti? Da li će oni opstati? Ništa, odmah da ti kažem. A da li će prihvatiti njegovi roditelji? Oni ni Jackvu nisu prihvatili. Ne, pa to sam htjela da kažem. Oni nisu Jackvu prihvatili, koja je lepa devojka, slatka, lepo peva, uspešna i tako dalje. Mislim, zaista fina devojka i ono, poznajem joj i porodicu, jedna fina porodica i sve, nema šta znači da se kaže, samo reči i pohvale. Kad nisu nju prihvatili, onda mislim, šta da se kaže. Da. A jesi čula, jesi pratila onu aferu Badera? Jesi vidjela to? Što je Anita, onaj snimak iz hotela. Neki motel Bajadera se zove i tu ima snimci da Anita ide s nekim muškarcima od sobe do sobe, nešto. Sad. Anita? Aha. To je ispravilo malo pred pobedu. Pa dobro, pa evo, o čemu ja pričam? Sad ja pričam, ko je lud onda? Pa kako, mislim, ne razumem, ovamo se, ne znam, priča se o nekom moralu, o ovome, onome. I naravno, i treba da se priča, i treba da se deca školuju, da se vaspitavaju, ne da ih vaspitava ulica i ne znam nija, da se ponašaju bahato, da se ne znam nija, sve to. Ali, mislim, šta onda ovo? Kako onda ovo? Kako takva osoba može da pobedi? Meni to nije jasno. Ali zaista meni to nije jasno. Mislim, na koju foru, ne znam, ali Narod je tako glasao, pa Bože moj, vidiš da se sve poremetilo, tako da... Neće joj više nju, ajmo dalje. Ajmo da čujemo mišljenje. Jo, majko, ajmo. Ajmo mišljenje o Aneli. Vruće mi je. Ajmo mišljenje čujemo o Aneli. O Aneli? Ona je isto neka kontroverzna ličnost. Evo, kaže ti, pisala se, ti koferi. Neki su tvrdili da ona... Pa šta ima u koferima? Pa šta možda ima u koferima, nešto ili... Pa kod mene ima garderoba. Kod nje se pričalo da su neke ilegalne supstance, razumiješ? Da, znam tu priču, mislim, ne bih o tome, to je... Nećemo o tome, ovo generalno mišljenje o njoj. Ja neću da ulazim. Zaista, mislim, opet ti kažem, ja protiv nikoga nemam ništa lično, mislim, ja čak te osobe ni ne poznajem. Ja njih ne poznajem, jer su to sve, mislim, čime se ona bavi?
Pa, čime se ona starleta. Bavi? Starleta. Starletica. Starletica? Da. Oho, već se to zove starletica. Lepo zanimanje. Pa dobro, svako je sebi izabrao šta mu priliči i šta želi i šta može da radi. Mislim, razumeš, mislim, ja vidim, nemam protiv, kažem ti opet, protiv nikoga ništa nemam i protiv nijednog zanimanja. Jesi ti to, starleta ili kako se već zove, kako kaže narod, šta? Pa kako kažu? Znači, nebitno kako, najde, nećemo, sad nije, jednostavno, jesi ti to izabrala? Ne. Okej, izabrala si. Ali nemoj se tu folirati, nemoj zamotavati tu neke oblande, nešto u rukavicama, pa izigravati neku finoću, pa sad ja sam došla odavde, pa ja sam, ne znam, ovo, pa sam... Mišliš da ne foliran samim tim što je to, neku pravi sliku o sebi, iako je, pa, ima ta neka priča, prošlost. Pa, mislim, svako može, pa vidi, svako može da pravi neku sliku o sebi sada, ne znam šta. Ja mogu da kažem da sam ja kraljica draga, ja to uvek kažem, alo bre, pa šta, ali kad nisam, alo. Naravno. Nisam. E pa to ti je to. Tako da mislim, lepo je da čovjek bude samouveren, naravno do neke granice, da ima lepo mišljenje o sebi, da poštuje sebe, jer ako ne poštuješ sebe ne možeš poštovati ni druge. Jel' tako? Ali moraš imati granicu i moraš znati gde ti je mesto. Svako mora da zna. I sam kad sobom, ti možda nećeš da priznaš ja ili bilo ko, ne mislim ono bukvalno, nego prosto kad ostaneš sam sa sobom, da. Ti moraš priznati sam sebi ko si ti i šta si ti. Je li tako? Naravno, ali drugima, znači to onda pred drugima se folira, sve se to nešto, ne znam. Sad, šta misliš, da li ona ima šanse za pomirenje sa Janjušem ili možda sa, ne znam, Asminom ili, ako si čula Novi Tračevi, da će... Dokle ću slušati ili... Jasmin, Asmin, Anita... Osadili si. Ja, ili možda čak, ne znam, strašno. Si čula da se ona muva sa carem. Sa carem? Pa onako nekako je bila šuškanja, ona nešto kao potvrdila. Pa dobro, da bi me ništa čudilo. Tu se više ne zna ko je s kim. To je se toliko ispreplitalo da se to sve, znaš, u neko klupko onako... To mi tako liči na to, ne znam. Čas sve je moguće. Sve je moguće. Trojice, ali ja jedva, sad ću samo da ti kažem jednu stvar. Ali ja jedva čekam da počne ova druga sezona, nova. Jedva čekam septembar da više završim i sa Aneli, i sa Anitom, i sa ovom, i sa Janjušom, i sa ovim, i sa onim. Dosta. Biće možda opet druga priča. Ali biće druga Anita, druga. Možda. Da, da. Oni trojice, Janjuš, Asmin, car. Šta misliš, koji im najveći ima šanse za neku vezu? Ova. Aneli. Aneli. Ma, misliš ozbiljnu vezu? Pa ne mora ozbiljno, ali čisto neko, napolju, opet nešto. Napolju, da, sada kada... Ma nema tu šansa nikakve. Ništa. Ma nikakve šanse, to sada nema, to je, mislim, ono... Piši propalo. Ma daj, prvo Janjuš je neko koji je živi za jedan. On se sprda sa svima njima, mislim. Ja ga služim, ja pre svega Janjuša znam, vrlo dobro ga znam i... on je neko ko je zaista pun jednog tako neobičnog i tako meni divnog i nekog, ali baš divnog humora, znaš. I ja njega lično volim, mada u nekim trenucima kad sam ga gledala, ja kažem, jao, Janjuše, sada da sam ti ja tu, e pa, tako bi te ja za uši izvukla, ko onog zeca bi te izvukla za uši. Tako, kad sam čula neke stvari, ali dobro. Dobro. Mislim, to je Janjuš i njemu nekako... Ti mu sve praštaš. Pa ja mu praštam zato što... Pa ne, on je prosto... On je odličan lik. Da. On je odličan lik. On se zeza s njima. On se šegači s njima. A oni ne kapiraju. Ne kapiraju da. Prosto. Ajmo na Šajmi onu. Ša si već komentarisala. Bože. Ajde, šta sad možda nam kažeš za Ša? Šta? Ša? Pa šta da kažem što nisam do sad rekla za Ša? Šta da kažem za Ša? Jel ima njemu lek? Ne, mislim da nema. Pa mislim da nema. Jednostavno, ako nije on nije klinac. Da se razumemo, znači, ako nisi do sada se opametio, udario si 100 puta glavom o zid ili šta si već radio, ne znam, otkud ja znam, mislim, ne ulazim u ničiji život, ali prosto
jednom moraš da se opametiš i da, ali očigledno neko to ne može, verovatno, ne znam kako i ne znam zašto. I za njih verovatno misliš da neće opstati? Ne, pa to će tako da se još malo vuče i tako malo, dok je aktuelno, da se priča, da se piše i tako, i ništa. Nema ništa. Idemo dalje. Maja i Stanislav? Maja i Stanislav. Pa vidiš ovako, taj Stanislav je meni ono okej lik. Da. On je meni okej lik, dečko, mislim, šta ja znam. A mnogi su ga kritikovali što je rekao kad se završilo reality, on je rekao neću budem s Majom, odmah posle par dana uhvaćeni zajedno, pa operisao nose, si videla? I svi komentarišu Maja nema šta više na sebi da operiše, pa počela dečka, onda sad ide s njom na more, znači ono, rekao pa porekao, zbog toga kritikuju. Pa ja uvek kažem, mislim, znaš, da ne ispadne sad nešto Saška stalno, znaš, ono kao neće biti zajedno ovi, neće biti zajedno oni, ali u principu to tako se ispostavi. Ja sve što sam rekla, to je gotovo, ne kažem da sam ja nepogrešiva, ali u principu ono što kažem, to i bude tako, jer prosto to su takve ličnosti, oni se tamo spajaju, oni tamo gledaju. Pa malo taktika je svud neka. Taktika, upravo to, pa mislim... Nisu oni naivni. Pa to se... Pa nisu oni ni malo naivni. Ha, daleko od toga, to je sve prevejano, to je sve... Ili imaju oni neke šanse za opstanak? Šta misliš? Jer ipak vidiš, mnogi su rekli to puca čim izađu, a opet, on je perisao nos malo, pa idu na more, znači opet ima ona neki uticaj na njega. Nije kao pre da je ona pod uticajem momaka. Sad je neko ona tu glavna. Ja Bože. Da li će da opstanu oni? Ne znam si vidjela, pa ne, pa ne. Taki neće da ga prihvati za zeta, baš je nešto pričao, ono, neće o njemu. Pa ne znam, mislim, ja kao opet kažem, ja ne poznajem od njih, ja to ne znam, samo par poznajem, Đedovića, Miću i ne znam koga još, tu Matoru, eto, ovaj. Ali od ovih, ovo su sve anonimusi i ja zaista njih ne poznajem, a nešto ni nemam baš želju da ih i upoznam. Tako da, ovaj, što se tiče, meni se taj dečko čini okej, da je on totalno okej. E sad, šta je on radio? Pazi, svako ima pravo da, ako želi, ako ima neki kompleks zbog nečega, pazi, potiče sve odavde, iz glave potiče. Znači, ako ima problem sa nečim i ako ovaj, mu to smeta, pa dobro, što da ne uradi? Ali, mislim, opet ali, ovaj, ne znam. Mislim, njegova stvar. Njegova stvar. Ajmo još Anđelu i Bojanu. Bojanu. Bojana i Anđela. Ja ne, ne, zanimljivo. Mislim, totalno, jednostavno. Ne, kažem ti, meni je to na vrh glave izašao. Ja počela sam da sedim od svega toga. Nemoj da ću. Ne znam se. Ali ne, mislim, znaš, toliko puta sam ih komentarisala, toliko puta da... Da se, ja kažem, rekao, Bože, dragi... Smučila si se sve. Dragi Bože, rekao, šta je bre ovo, šta će... Pa dobro, razumem ja. Ko je to ono kao negativac, ko pozitivac u toj priči? Bojana i Anđela. Bojana i Anđela. Znaš, bilo je raznih priča da kao sklopile plan da opljačkaju Anđelinu porodicu, pa onda je posle druga bila priča da je Anđela to lagala, da je Bojana tu žrtva. Šta misliš, ima li to neko... Mislim ja da su one iste. Misliš su iste? Pa da. Jednostavno. Znači ti meni ovo, ja tebi, mislim, to, znaš, jednostavno mislim da je to nekako... E, kaži ti meni, ko je iz ove sezone, evo sve ove koje smo brali, ko je tu po tebi neko najljigaviji, najveći folirant? Pa ko nije? Rekla si da ne, ali po tebi folirant, ko još? Ma ko nije? Pa pazi, prosto, ne znam kako bi to opisala, svi su na neki način, evo, za koga bi ja recimo mogla da kažem, da, eto, to, kako to, evo, vraćam se sad apropo onog pitanja pobede i Anite i to, evo, vraćam se sad na to. Ovo, recimo, kako nije pobedio jedan Đedović, dečko koji je obrazovan i tekako, koji je i tekako rečit, koji tekako zna kada šta treba da kaže, u pravo vreme, na pravi način, koji je izuzetno pametan. Znači, on zaslužio pobedu. Pa mislim, između ostalo, kažem, kako nekoga tako narod ne podrži, ne podrži, svakako on ima podršku i sve to. Međutim, nije mi jasno, nije, mogo je on da pobedi, što nije mogo da pobedi? Valjda treba da se vrednuje nešto što je pozitivno, nešto što je takvo, a ne neko tamo koje, brate, ne zna,
vola u dupe da ubode. Eto tako. Kako da, mislim, pa ozbiljno ti kažem. Jednostavno, znači, totalno su se poremetile vrednosti kod nas, u društvu su se totalno vrednosti poremetile, tako da je meni to, eto, zato se pitam. Pa onda imamo jednog Miću. Misliš, da je zaslužio? Mića, pa Mića, koliko god, pazi, ima ljudi koji ga ne vole, koji ga vole. Mogu oni da njega i ne vole koliko god hoćeš. Međutim, taj Mića je i tekako zaslužan za ne za jednu zadnju ili jednu farmu ili jednu, za mnoge reality je zaslužan da napravi situaciju kako treba da napravi, da uskoči tamo gde treba, da kaže isto pametno ono što treba, da posavetuje i tako dalje. To, tu nema govora, to je tako, ali ljudi to ne cene. Ljudi to ne cene. Ljudi vole te drame. Ljudi vole serijal, ljudi vole serijal. Pa izvolite, dođite, idite tamo kući ili gde hoćete, popalite po... Pa gledajte. Pa voli ovdje da vide. Pa čekaj, mislim, ne razumem. Zaboravim se da pitam za Marinkovića, Ivana i Jelenu. Ja, i Miljanu, misliš? Pa dobro, Miljana je sad kao, on je išao kod nje, ali ovako u onoj sezoni bila Jelena je kao Dalila dva prevaranta, ono, preljubnica, pa, a on je kao Dejan, prevaren muž, ona je Uroš negde car. E sad, kopije. Pa to mi liči tako to što sad baš ispričao, znači, kao kopija. Kao kopija. Dragovića. Pa, mislim, bez veze. Ali, ono što je na mene veći pečat ostavljao, mislim, to, kada slušam kako on sada ide u Niš, kako on sada Željka, tobože, ne znam, posećuje, ne tobože, nego posećuje ga, pa se slika sa njim, pa ga vodi tamo, pa vamo. Pa sve to, jednostavno, to je meni tako ljigavo. Jako mi je to ljigavo i to me toliko negde kao roditelja, kao majku, jako iritira. Iz prostog razloga što smatram da tvoje dete je tvoje dete. Da li bilo sa ovom ženom ili sa onom ili sa bilo kojom. Znači, tvoje dete je tvoje dete. I ti od svom detetu treba da vodiš računa. I to na pravi način. A ne da samo kada treba da se pred novu sezonu realitija, evo sad to upravo radi, znači grade da bome, pred novu sezonu, on odlazi za Niš, pa to bože kao on je dobar otac, da se on pokaže i prikaže u ne znam kako... Najboljem svetlu, super otac, a čekaj, postavlja se pitanje, on ima i drugo dete, ne samo to, da. To naravno, gde je bio do sad? Gde si ti? Imaju imaš četiri godišnja doba. Pa ako ti samo ideš u proleće, odnosno u leto, ideš da posetiš svog sina, a gde su ti, zaboravio si da postoje i još tri godišnja doba. Da, i čerku sa ocem. A to je posebna priča. Naravno, imaš i drugo dete. Prema tome, znači ti si pokazao jednu ravnu liniju, jednu nesavesnost, neko ko nema griže savesti, ko nema nikakvih emocija, koja je ravna linija. To nam to govori. Ja čoveka ne poznajem. Opet kažem, lično ga ne poznajem, niti imam šta protiv njega. Ali prosto, ono što sam videla, to meni govori da je to neko koje jednostavno bez duše. Bez duše i samo korist i pare. Jer zašto ne ode kod tog drugog deteta, kod devojčice? Znači mislite kod Goce nema koristi. Zašto ne ode kod Goce, od njih nema koristi. A od Željka sada trenutno ima, jer tu Miljana će sigurno opet ući u reality i tu će se opet vrtiti ta neka priča i tu će on kao, eto, on glumi kao vajnog nekog tatu, tobože, pa gde čovječe, pa gde si ti bio? Ti treba da budeš da znaš šta znači otac. I dete kad ima temperaturu, i kad mu izrastaju zubići, i kada je bolesno, i kada je srećno, i kada nije srećno. Znači, ti moraš da budeš za svoje dete tu, a sve drugo je na stranu. Jednostavno, ne možeš tako, pa nije dete igračka. Pa sad, znaš, malo ću s tobom da se igram i onda ću da te odgurnem, pa onda opet kad mi trebaš za moju korist, za moj džep, onda ću opet malo sa tobom, pa ću opet da te šutnem i tako. Znači, on koristi i dete i Miljanu za svoju korist. Naravno. Pa, udavite s tim reality temama. Pa, udavite. Ali, hoću kratko te pitam da mi kažeš,
za tvoj susret, ako se sećaš, u pošti sa Smiljom Janković u Crnoj Gori. Ona mi je gostovala pre par meseci. Sa Smiljom? Smilja. Smilja koja je pred... Smilja profesorka, jel? E, ona mi to nije rekla u intervju. Ja ću se kroz maglu nje. Ona mi u skaficu rekla, ovako smo pričali, kaže, jao, da li znaš, Dule, da sam ja srela Sašku Karanu u pošti sa mužem i čerkom je bila? Kaže, onako, javile smo se na drugoj. Jesi ti sećaš toga? Da, sećam se toga. Znači, to je potpuno, eto, vi ste imali baš sukob tamo, a u spodnom svetu ste se srele. Imali smo sukob tamo, vidi. Ne znači to ako se ja sa nekim, ako nam stavovi se ne podudaraju. Sad da ja i ti moramo da budemo, ne znam, krvni neprijatelji. Ili ne znam šta da jedni drugima uradimo. Znači to ne znači, mi imamo sukob mišljenja, ti misliš tako, ja mislim drugačije. Pa daj da vidimo tvoje argumente, da vidimo moje argumente, pa, jel? Da vidimo ko je upravo. E sad, svako misli, pa ne, ne, kod mene je to tako inače. I u životu. Pa jednostavno, prosto, ne možeš, mislim, šta sad treba da prošlo je vreme, ne, mislim, prošlo je vreme, ali to nije bilo, kako da kažem, to nije bila mržnja. Da. Ja mislim da ona mene čak, ja mislim da je ona čak mene negde gotivila, jer ona je uvek, da god sam ja bila i pila kafu, tu je bila i ona, volela je da se nađe tu u društvu i tako dalje, i eto, desilo se šta se desilo, međutim, mi smo se sreli, i ja gledam i vidim i prepoznam da li je moguće da je to ona. Jeste, ja sam se lepo javila. Mislim, ja nisam taj neko ko... Postoje osobe kojima se ja u životu nikada neću javiti. Je to Zorica Brunci? Ni pozdraviti. Ima ih više. Pa ima ih više. Neću sad da im dajem na značaju, niti da ih imenujem, ali ima ih. Iz prostog razloga što smatram da zaista nema potrebe. Zaista nema potrebe i neko ko mi je naneo neko veliko zlo, recimo, pa ko me... duboko povredio, uvredio, izvređao, ali bez razloga, ničim izazvan i tako dalje. Eto, tu ja prosto merim na što kažu, na vagu stavljam. Na kantar. Na kantar i merim. Znaš, ne možeš, nije svaka svađa ista. Naravno. S nekim ti možeš onako ženski da se posvađaš. Mi žene, aj, tako smo, alapače, pa kao, recimo. Yes. Pa ti meni to, ja tebi to i to, ali mislim, to bude i prođe. Ali postoje neke svađe koje su, boga mi, bile jako opasne čak. Da. Opasne. Da. Da, pa dobro, mislim, to je sad malo, znaš, kao, možda ti je smešno, ali zaista nije smešno. Nije smešno. Jer, ja kažem, ne volim ni da se vraćam to unazad iza sebe. Prosto želim i potiskujem to negde u sebi duboko. Zatrpavam. Jer zašto bi ja to sebi radila? Ja sam pozitivna osoba i želim da uživam u životu i da se lepo osjećam i da mi bude lepo. Zašto bi se vraćala na nešto što je ružno i što nema potrebe? Ona je gore, vidi. Ona je on je, kako da kažem, najbolji sudija. Najbolji sudija. I kod njega nema, znaš, pa mislio sam ovo ili nisam mislio ovo. Tačno se zna sve i to ti je to. Slažem se. Reci ti meni lepo za kraj, eto, šta da očekujemo od tebe u budućnosti? Koji su tvoji planovi? Moji planovi. Pak moji planovi su još da uživam, još da odmaram. Vidiš kako nam je lepo vreme. Da. Kako je malo previše vruće. Malo previše vruće, ja se topim. Lepo si. Ali dobro, nema veze. Lepo je vreme, kažem ti, lepo se osjećam, hvala Bogu. Živi smo i zdravi. I to želim svim vašim gledaocima i vama. Hvala ti. Tako da još ću da se trudim da putujem i da uživam. Idem sad uskoro za Hrvatsku kod mame i onda ću još ponegde da odem. Tako još malo da iskoristim ovog lepog vremena. I imam onda posle naravno opet obaveze. I tako to ide u krug. Ide život. Ono što nisam rekla, a želela sam recimo da kažem, a to je, recimo, ovaj mali, baš sam ga danas gledala, mali, pa mali, za mene je mali, Uroš. On mi je vrlo, ja sam to već bila i reka jednom, da mi je on vrlo, kako da kažem,
baš za reality. Jako, jako talentovan. Ima to, ali urođeno ima to. Ima taj neki talent za, za reality. To onako vidim kod njega. A ono što bih mogla da kažem, mi su se frapirali, iznenadila kad sam videla danas, kad sam ga videla kako izgleda lepo. On je meni, recimo, lepši nego sve one koje su se tamo u eliti, sve one devojke koje su se izoperisale po ne znam koliko puta. I on se malo sad radio. On je toliko lepo izgleda sa onom malo šminke, onako. Nebitno, ja ne ulazim u neku dubinu i šta ja znam, nego sam videla, ja sam videla tako jedno lepo stvorenje. Jedno lepo, mlado stvorenje. I ja kažem, brate, ovaj se tako malo šminke, malo nešto kao, ono, jel, maskara, ne znam šta je. I ovaj, izgleda bolje nego ove se izoperisale, dale silne pare na noseve, na grudi, na zadnjice, da izvinete, da. Na čuda, jagodice, Bože sačuva, izgledaju kao i štancovane. Sve kod ih jedan te isti. Pa ne, mora da idu kod istog doktora. Pa sigurno. Kod istog hirurga. I nose istu sliku. I nosi istu sliku, hoću to. Nosi sliku u Ane Koreć, uglavnom. Da, evo nas lađa prošeline išla, rekla je sliku Ane Koreć je nosila. Sve nosi iste slike. Pa ja ne znam, pa valjda je, pa ne znam, po nekom mom mišljenju je, recimo, za mene je bolje biti jedinstven, bolje biti svoj. Ja kažem, uvek treba biti svoj. Pa neka to bude i lošije, neka to bude i, kako da kažem, manje lepo, ali ti si svoj. Znači ti imaš svoj pečat i kad te vide, aha, to je taj, zna se, to je taj Dušan, to je ta Saška, to je taj ovaj i onaj. Mislim, ne. Znaš, poenta je u tome, a ne da budeš nečija, meni, ne znam, prosto, meni je to, ali dobro, ima nas raznih. Naravno. Tako da svako ima pravo na svoje razmišljenje. Slažem se. Hvala ti, Saška, puno na prijatnom razgovoru. Lepo redi ostatak leta, pa jedva čekam se opet vidimo. Vratno na zimu tek, ili na jesen. Hvala i tebi. Sa nekim novim temama i nadamo se nove teme. Joj, nećeš se. E, majke ti, dobro je da se otkačimo sad ovih. Da. Samo da ne budu ponovo opet čuti, oni. Čuti, kakve si sreće, bit će sve isti. Onda, pa nemoj, molim te. I onda i ovo namo. Pa nemoj, molim te. Pa daj, molim te, ja mislim da bi bio red sada. Pazi, još i to ti nisam rekao. Mislim, zaista, ono što ja ne bih, recimo, nikako, znaš, pitaju me, a što, ovaj, zašto ja, recimo, ne ulazim, da. Zašto to? Pa mislim, ne bi mogla se ljudima. Pa misliš, ne, pa ja mogu ja sa svakim, Ali prosto, šta ja da radim sa njima? Šta ja da radim? Da ti misliš da je meni mesto sa takvima? Jer misliš da je meni mesto sa takvima? Mislim, van pameti, znači jednostavno, mislim da sada, a i ja ne sumnjam da, ovaj, da će biti, ovaj, da, će, da neće to biti kako ja mislim. Mislim da će biti, znači, ovaj, neko ko je zaista VIP, neko ko ima ovaj, neku karijeru iza sebe. Jer nije isto kad ti dođe tamo pa ti kaže neka tako, ajde da ne kažem, sa ulice ili već. Kako god hoćemo, starletica ili kako god, pa ti kaže nešto ili kad ti kaže neka osoba koja je sebe ostvarila kroz da, karijeru, koja ima svoje ime, jel, svoje dostojanstvo, pa kad ti kaže to i to. To je velika razlika u težini. Slažem I, se. I mislim da bi narod to trebao da prepoznaje sad, ali dobro, opet, ljudi šta će? Ljudima je to sve opet interesantno. Da. Pa bez jest. Obzira. Uopšte ne sumnjam da će biti ovaj, interesantan. Opet će biti ovaj, i svaki naredni ovaj, reality će biti interesantan na svoj način. Tako da, gledat ćemo, naravno. Hvala ti još jednom. Gledajte i vi i svi. Svi neka gledaju, pa eto. Da. Hvala ti još jednom puno. Hvala i tebi.